Kako se osjećate danas kod nas? Ja osjećam. Prijatno. Kako se sviđa naša omladina koja je? Omladina je puna jedna, stvarno, gdje si mi kad se vidimo, mi se spontano zagorimo kao da se znamo s kogodina tek drugi put se vidimo, ali su krati stvarno ovaj. Ali smo zapustili čak i do daleka. I znači ništa im nije teško dođe do nas, znači bez obzira po kom vremenu nije ni spavala i znači jednostavno kad krenete tim nekim pravim putem bez obzira ko se i udruži čak protiv vas, ja sam znači krenuo s ovom pričom pre 15 godina i više, znači koji tek onda pritisak bio, sad ste svi čuli za Maju Volu, svi ste čuli za Isidoru Bjelicu, svi ste čuli da ima ovega, ovo, ono, imate hiljadu, imate YouTube, ukucate im, to ljudi će vam objasniti na hiljadu i jedan način razne stvari, a kad sam ja krenuo, ničega toga nije bilo, ali sam znao da sam na pravom putu, isto kao ona, osjetio sam se 99. ja sam se osjetio da sam Superman, mogu sam da pliram u zimi, maltene u vodi i da se ne razbolim ili ne znam šta. I mislio sam da sam ja lužio, tako pa i to možda nije uopšte pravilo za sve. I sad imamo dolazilo je ovdje baš jedan naš, kako da je nazvam, dolazilo je na naše skupove par puta i pokrenula je njima koliko dovoljno samo pouzdanje da skroz spređe na 100% siru, a znala da je to za nju način najbolje i da uvijek kad bude na kuvanu imala je problema neke baš sa zglobovima i krenula je potpuno na spirovu, zahvaljujući mojoj, ja sam joj dao malo samopouzdanja i malo tu nekog teoretskog, praktičnog iskustva. Ona meni posle dve nedelje poslala slike kako ona pliva u hladnoj reci. Pored nje su bili neki momci koji su odustali, nisu na crvenkani, oni su onako, a ona je plivala. I znači što znači da stvarno neke te neobičajne stvari vi možete da postignete na tom načinu iskreno, znači samo se osjećate vrhunski, osjećate se da možete sve prvo na fizičkom planu, onda kad rešite vaše fizičke probleme koje eventualno postaju u tijelu, posle na psihičkom planu, posle dobijete neke više funkcije, počinjete da radite duže neke stvari i tako to. To je super, mislim, što ste duže na tome i što ste više u tome i to imate, ako imate veru da je to stvarno dobra stvar, onda se to vraća, gdje se to struku. Znači, bez obzira možda se udruži njih hiljadu protiv vas, jeste jako to uverenje, svi smo programirani od malih nogu sa nekim pogrešnim uverenjima, ali kad ste sigurni u to i kad vi vidite da se ovako udružimo, kad se puno nas nađe koji izdjelimo slična iskustva, onda stvarno osjetite koliko je to moćno i stvarno evo sad imamo neke nezaustavljivi talas i svaki dan se neko novi javi, taj YouTube. Evo ima naših ljudi koji svaki dan postavljaju te snimke, ljudi su se izlečili od neizlečivih bolesti, sve ih je više. Imate javne ličnosti kao što je Izidora Delica koja je potpuno prešla na taj način iskrene i Maja Volk i slični. Znači svaki dan se neko novi pojavi i stvarno super je ovaj trend. Znači pojavljaju se ličnosti koje su došle, kada su vidjeli šta se dešava pozitivno u Srbiji, a mislili su da smo mi sad odmah na nekom stupnju iz srednjeg veka. Kad se vidio da mi stvarno smo ostvarili za te neke nove ideje, nazovimo ih nove, u stvari to su najstarije moguće ideje da se hranimo prirodnu stranu, onako kao što je predviđeno. Odlučili su da ostanu ovdje i da pomognu u ovoj lepoj stvari da naš narod ne bude više najbolesniji, nego da od najbolesnijih postavimo najzdraviji. Znači, ako sva deca budu kao ovo dvoje dece, za djevojčice i imamo ovu dečicu koja se sad već polako prelaze na ovaj način, iskreno jako blizu su da tu pređu. I kad mi vidimo primjer ovakve dece, za razliku od onoga što se možda vidjeti u medijima, nekad se pogrešno predstavlja u masovnim medijima kako ta deca nisu uhranjena i Bože moj, je vidite ovako lijepo uhranjenu decu i zdravu i umenu, treba mi je jasno, ne treba više, mislim, meni bar, ja ne znam, ne može nijedan medij da mi više priče moje iskustvo i moje osjećanje u vezi sa svim. Tako da, stvarno, najbolje je to lično iskustvo kada upoznate ljudi, zatim da se svi skupljamo ovdje i pozivamo da svako istupi, da ispriča svoju priču. U Americi je to već mnogo dalje otišlo, ta ova deca koja su udruženja na ovoj iskreni, sa 8 godina pišu knjige o tome kako sva deca na svetu mogu uvek da budu
znači to je divno, znači kad vidite dete malo da, da želi da sami da svi njegovi vršnjaci nikad ne budu bolesti i da sva deca budu zdrava i da svi ljudi budu zdravi. A danas, u današnjem svetu napravite nekoga koji je potpuno zdrav. Znači koliko ljudi znamo danas da su stvarno potpuno zdravi. Čak i kad nema simptoma bolesti, da li je stvarno zdrav? Da li, je, da li može da uradi ono što malo kada rekli, da sada pliva na Dunavu i da izađe da ništa ne pravi. Koliko je takvih ljudi? Znači, a ta deca to mogu, njihovi prijatelji to mogu, njihovi roditelji to mogu i oni žele da to svi mogu, da budu jednostavno da se osjeća da imunitet bude na vrhuncu. Znači, vrhunsko zdravlje je ono što možemo da očekujemo ako samo se vrhunski trudimo da to postignemo. Kako? Videli smo pomoću iskane, zdravlje sa iskanom. Ljudi još nisu svesni koliko to utiče na naše razmišljanje, a naše misli su ono što rukovodi našim životom. Kakve su nam misli, takav nam je život. Znači, ako stvarno ustanemo ujutru i imamo pozitivne misli, taj dan će nam biti drugačiji nego ako smo mislili negativno. To možda provjeriti. Probajte ujutru kad se probudite da mislite sve najgore i taj dan će vam vratno toči onako kao baksuzan dan, kao da ste ustali na levu nogu. Probajte ujutru da ustanete i da kažete danas je sve dobro, ja se super osjećam. I vidjeti kako je to drugačije. Imao sam ja drugare koji nisu vjerovali u sve ovo i onda se baš njima dešava ovo što sad ovdje spomenuli. To su nevjerovatne stvari koje onako već ulaze u naučnu fantastiku. Sad se ljudima može da se desi samo ako malo, ne da li sam poveri u ovo, niko vas ne traži, samo da otkrinete prozor, da uđe ta neka nova informacija, ljudima se promijeni život na bolje. To su nevjerovatne stvari, znači nemoj da pričaju ti ljudi, da ne pričam ja ovdje sa njih, ali znači na svim planovima, znači, spomenuo je taj plan čak i za novac, znači ljudima se sve svašta dešavalo, to je to tako fantastične priče za nevjerovat. Tako da stvarno super, znači kako možeš da nađeš sebe, a ono što je najvažnije je da se nekako organizujemo mi koji smo ovdje i da zajedno naručujemo tu najdraviju hranu, da nabavljamo nešto što nemamo trenutno, što je bez obzira da li to uvozna roba, da li to domaće nešto, da nabavimo jeftinije, da to bude zdravije, najvažnije da je onako zdravo gajamo, da je organski. Znači ima sigurno svako od nas neku ili svoje parče zemlje ili nekoga zna ko može da nešto da to izvodi ili imamo neke rođake na selu ili šta god. Znači svako od nas može da nekako doprinese tome direktno da to izvodi ili nije ovako da budemo u Beogradu kao neki potrošačko neko to, neka klub ljudi koji će zato da naručuje nešto. Nije bitno šta, znači da ćemo sad, kao što se sam organizovali, nabavili njihovim drugarima urne iz Irana koje su sveže iz Evrope ili će neko da, kao što je gospodin donao od njegovog sina Raštan, je tako? Da, stigo je sve Raštan, pa ko hoće može da nam kupi direktno sa Rsni, a organski gaje. I znači šta se desilo? Preko interneta moji drugari iz Njujorka me zove i kažu ko je to gazdinstvo travare, da ti znaš možda te ljude kao sve super što ih potratili kod njih. A ono ti postoji da sad imam prijatelj od Kiriji. Tako da, znači, polako se povezuje ovo, mi smo sad svi na ovom nekom globalnom selu. Znači, kad mogu oni iz Njujorka da čuju za vas, znači što ne bi mi ovdje svi bili povezani, da zajedno naručujemo nešto, znači neko ima, neko će proizvoditi korijander. Vlada, šta ti da proizvodiš? Vlada je primjer čovjeka koji je rođeni berođanin i otišao je, dostavilo mu sa smog i zagađenje, što socijalno, što fiziološko, psihološko i fizičko i malo je otišao u prirodu i polako završava svoj krov nad glavom i prelazi da bude pravi primjer onako zdravog načina života što svi vidi po njemu. Popularno promijenio njegov način iska, neću mnogo da pričam o njemu, ali ga ovako prozivam da jedan dana i on izađe ovdje i da kaže svoju priču. Znači imamo ljude koji su tako pokrenuli, neko nešto gaji svoje, nešto su ljudi beograđani koji su lepo organizovali, imamo ljude iz cele Srbije koji nešto koji jedan čeka i uđa nađe ovako neko tržište i da mi kažemo ajde molim vas, evo javlja se na ovoj grupi čovjek koji 200 kg jabuka propadne onih kolača od svake bolje. Znači 200 kg on baca, takvih ima sigurno 1000. Znači to pomnožite, a mi ovdje nemamo, mi kupujemo neke uvozne otrovne, a možemo da imamo naše domaće po nekoj smešnoj ceni, da to bude direktno neko da ima ljudi koji čak žele, da koji se ponudi da organizuju prevoz ili da se to pošalje, šta god, ima uvijek nekog, neko ima prevoz, neko ima ideju, neko ima novac, neko ima zemljište, neko ima šta god, svi zajedno možemo da uradimo tako nešto pozitivno i da organizujemo da naše dete jednu organsku hranu.
Što vi mislite, smo ovolika žene, kad su Japanci i Nemci rekli, dajte nam Vojvodinu, mi ćemo da stanimo Evropu, što ne bi mogli ni sami sebe da ispegamo, jer dozvoljamo da novi mafijaši prodaju sve u bescenje, a da kupuju ovaj najskuplje i otvorno da uzmemo genetski modifikovanu hranu, a možemo da gajimo naše, da znate to pod. Imamo staro semenje, imamo i stručnjake, ja jedno čekam izađu ovaj malo tu neki stručnjaci za organsku poljoprivredu, sad ovaj drže malo ovde neko predavanje, već su počeli momci da rade i permakulturu, to je još korak napred, da vidi sad da se priroda sama održava to vaše ovaj, imanje. Znači, ne treba staviti nekog velikog posla i znanja, za početak naravno da, ali onda priroda preuzima kao što je predviđeno, da vi sami dobijate priroda na sve što, ste, što je uvijek i bilo, a mi smo u poslednjih 100 godina znatno uništili. Znači mi možemo da uzmemo to stanovniko bilje, možemo da stanovniko voće koje raste bukvalno kao korov, ljudi više ne znaju šta je osnovno, šta nije osnovno, zaboravili smo te stare vrste voćki, a možemo da ih imamo svuda oko nas i da ih koristimo. Super je što se i što se i povezalo sve što možemo sad i da nabavljamo iz inostranstva, urme iz Irana koje su vrhunske, nisu konzervisane, nemaju nikakve štetne sastojke u sebi, nego su onako kako su ubrane, pakovane i samo ih mi dobijamo, jer imamo tu privilegiju, ne znam zašto, ali u Hrvatskoj nekako ne mogu da dobiju, ali se mi dobijamo i oni se skupaju od nas. Tako da, eto, znači, neke stvari ipak stižu kod nas. Bili smo ono kao nekako, bili smo na posljednjem mjestu u Evropi po tom načinu ispravne, sad smo se probili, zahvaljujući nekim pojedincima koji su se potrudili, a taj pojedinac ste i vi. Znači, svako od nas može s onim što može da doprinese, da stvarno pomognemo prvo sebi, pa onda i drugima, ili kako god, okrenite drugima, pa i sebi. I ako vam bude dobro, bit će i ovom pored vas i ovom. Znači, nema, ja sam pričao sa nekim najbogatijim ljudima u Srbiji, oni su mi rekli da bili su prebogati i njihova deca su bila sve što su poželjala su imala, ali na kraju ta deca se družila sa drugim ljudima i na kraju su došli do nekog do drugara ili koga god koji nisu bili srećni, a nisu imali sve svoje. Kaže, dok je god svi oko nas njih srećni, kaže, njemu ni sam novac ovog sveta nije mogu da pomogu da njegova deca budu srećna, ako njegov prijatelji nisu srećni. Tako da, ovo je nešto što možemo svi zajedno da imamo, da svi budemo srećni, da svi budemo zdravi. Znači, ako imamo zdravlje, sve ostalo ćemo lako da napravimo i novac i sve ostalo. Krenite, znači, od tih pozitivnih stvari, promenite vaš način ishrane, onda će vam doći ideje. Kogod mi se javio da je promenio ishranu, vrlo brzo, posle mjesec dana, do godine dana, izdođe do nekih ideja, promenio je svoj život, unapredio, pomogao i sebi i drugima, budete ono, zato ste i rodili, da budete koristan član sebi i drugima, da budete imate bolje ispunjeni i zadovoljan život. To može svako od nas i verujte mi, ishrana nije na zadnjem mjestu, kao što su je godinama nama predstavljali, nego je stvarno može da vam puno pomogne da sve ovo što pričamo da se stvarno i dobro. Tako da probajte, nemojte da verujete meni, nego probajte da promijenite malo, da ubacite više voća i povrća u vašu ishranu, da ubacite te sokove, da ubacite ne malo organsko gnojivo. Evo, ja ne znam da je sad jedan, ne znam kako da ga zovem, klijent, me zvao pre neki dan i nešto, ja sam postao nešto od ovih stvari što mi prodajemo ovdje. On nije bio zadovoljan, pošto to nije imao zvaničnu ambalažu, nije bilo ništa upakovano onako kao u onim apotekama i tako to. Ja rekao da to neka prelada stajalo. I ja sam rekao, pa ne znam, ja ne mogu da garantujem svojim iskustvom, svojim znanjem, svojim diplomom, da je to vrhunski kvalitet, da je to stvarno dobro i ne pakujemo to, mi smo samo uzeli, znači, veliki pakoj, da sipali manje i poslali. I ja sam rekao, ne znam, nisam ja da desi da neko tako nezadovoljan. Međutim, nekoliko sati kasnije, ta ista osoba me zove, sva ushićena, sva uzbuđena, kaže, on je to pomešao, probao i osjetio se najbolje u životu. Znači, nešto kad je organski hrano, kad je nešto čisto, kad je nešto dobro, kad je stvarno vrhunskog kvaliteta, bez obzira i na cenu, nije mi bitna onda cena, čovjek je zbog zdravlja, zbog svoje majke uzeo da je pomogne, on se osjeća najbolje u tom trenutku. Pa ne želim da su ti kao reklama, to su neke dvije stvari što prodajemo ovdje ili što možete da kupite. Nebitno da je to, možda bude to neki raštan, ja sam se tako da osjećao kad sam uzeo organski raštan, osjećao sam se fenomenalno, možda bude spirulina. Ako vam nedostaje, na primjer, gvožđe, uzmete chlorelu, sorelu,
i onda osjećate se fenomenalno. Ako je nekom je kao onako dan, kao danas, da se onako osjećate malo smurno, onako malo pada energije, onda se malo kakao taj organski iz Ekvadora, koji je samo vrhunskog kvaliteta, svako ko je probao od mene, od onog koji hoće da leže sada, počne da postane aktivni sportiv. Nam se to uvijek. Evo, donijeli smo par stvari ovdje, neke stvari koje nisu bile u zemlji, kao što sam rekao, smo donijeli. Sad možete naručiti, u trenutku kad to počne masovno se proizvodi, kad padne cena, da ja više ne moram da budem neki tu faktor, ja mislim sad već neke stvari se pojavile, ja više su ali ja više ne radim s tim. Nismo imali uređaje, napravili smo uređaje. Sad možda napraviti, bili smo najskuplji u celom regionu, sad smo najjeftiniji za brandere i sokove. Znači to smo uspeli, to je par svoje dnevnica uspelo da uradi ovdje, da promovišu i neke firme, ljudi koji se hrane isto kao mi, su rešili da to preduzmu, uložili smo novac, njima se to više struku isplatilo, ali su oni lično uopšte nisu znači zbog zarade, nego da se tako hrani, da se da pomogu drugim ljudima. Rezultat, imamo blender koji je najjeftiniji u celom regionu, a bili su duplo skuplji nego kod svih. Bili su 700 eura, sad su imamo za džole, najjeftinije 150 eura. Znači sa 700 eura mi smo za 150 spustili cenu skoro svih aparata. Ili sokovi su bili koliko 500-600 hiljada eura, sad imamo za 330 eura. Vrhunski, najbolji, ne napad, mi dobijemo, znači ovisili smo kvalitet, a dobili, a smo spustili cenu. To isto iz ove projekte da ću to rekao. Imamo sad najbolju spirulinu u svijetu, ja mislim, a najbolji kvalitet, a cena je jeftinija nego što je bilo. Tako da, čutim se zato nešto uredimo. Ali dobro, ne pričamo sad o tom. Znači, to možda uredimo i za naše stvari, za nešto što imamo u Nišu, da uberemo, da bude ovdje u Beogradu, da svako može da koristimo. Pa vi koji su novi nama su potrebne te informacije koje... Da, da se ti kupljamo. Evo, zavali smo neke stvari, evo, sad se zavali, imate rastak, imate jednu vrstu rastana, što proizvodi gazdinstvo trava, znači oni se zovu trava, trezak im je trava, a i bave se sad, ali, znači, tako divnim poslom kao što je nekad bilo travarstvo, sada ganjeni te naše divne biljke rastana. Imate nekoliko vrsta, sad možete danas da vidite i neke druge vrste koji trenutno imaju i u Srbiji, ali na različitim mjestima. Znači, onda mi nisu znali kako se gdje šta zove, mi su brkali različite, znači da je listat i kjeri, da je ovo, da je ono, tako da se može tamo da se upoznati. Tako mi dajemo informacije, kad to nađemo da se jeftinije, mi svima javimo gdje može da se kupi. Znači, pojavio sam da skoro niko nije znao da japansku jabuku, sad se uveliko traži i počelo se više sravljeno da venjaku, sad imate svaka terba ima japansku jabuku, ili ti peresimo medikaci i pala je cena na nekih 60 dinara kad je zrela idealna, a bilo smo nekad preko 30 dinara. Znači, tako da mi utječemo na tu cenu tržišta. Ako vi tražite, tako ćete i dobiti. Tako se u svetu radi, skupi se ekipa, traži po prodavnicama i bude uporno dok ne stigne. Ili predozme nešto sami. U školi su se ljudi udružili i dobijaju najsvežije voće tek ubrano, ali ono mi stiže, dobro, mi imamo bolji standard od nas, ali ja mislim da to jednog dana neće ni za nas biti, ako nam dovoljan broj ljudi naruči, to je jako blizu da realizujemo. Znači, ako ja hoću sad neki, ne znam, ja, na primjer mango, ali neko od vas ja potpuno zreo mango u Srbiji, nikad ne može da se desi. Ovo je skup, ja ću ih ljubiti. Ali nije zreo. Niko u Srbiji, kako je, prema mojim informacijama, nikad niko nije probao mladi kokos. Mekani kokos. Znači, ne samo tvrdi kokos. Mladi kokos, svi koji su probali, koji su imali tu privilegiju da su putovali po svetu, da je to nešto fantastično. To može da stine, to je negdje u nekim tamo azijskim zemljama, gdje se smešta, jer se samo treba da se organizira na neki taj. I kažem, ima ljudi koji će raditi na tome, da i to nabavimo, i da onda stvarno imamo sve što poželimo, da pogledate te neke recepte na YouTube-u, da možete ubrstiti nešto kako ti, da se častite nekim tropskim voćem, a opet kažem, ja bih postavio nastavak na ono što imamo ovdje. Da rastimo te dudinje koje su naše najbogatije voće, da rastimo pola naše trpeze. Ja sad sam dobio ponudu da je iz, ne znam, iz Južne Amerike, jer po ne znam po nekoj ogromnoj cijeni nabavljam ovdje suve dudinje. Meni bi bilo glupo da to uredim kad znam da je to možda uredimo na lokalnom nivou 10 puta kvalitetnije, da ja znam da je to dobro, a da bude
što puta je cijenio. Vojvodina je puna duda. Upravo to. A valjde, ko će da iskuši, ko će da igraje? E, ima ih ispred grada, ili su to pek. Valjde da podinu ljudima sve, da se više ne, ne steku dudovi, da se ostalo dudinje tamo gde je čisto i da se to gaje. A, neće biti ako će mi posudimo. Zrenina nije uopšte bilo, pa ja ne znam koja to firma, neka kao nešto, kao nije Srbija šume, nego tako neki veliki, ovaj, kako se zove, znači, šuma, šumarski neki, neke, neke firme su, su sad zasadile šume i šume Zrenina. Znači, ako može i sad Dudinja. A šta su Badina, gde od vas je Badina? Badina isto mogu i kod nas, moj, moj komši ima Badina, znači, mi imati od Dalmacije, sredine Badine, a mi sad uvozimo iz Florida Medračane. Zato da koristimo te zračne, ako možda koristimo i nezračene i nezračene i... Te nezračene. Pa sve ima na pijac i na kavić. A ja bi znamenio to na veliko, da svako može da bezbri sve. Sigurno imate svi neke razreke, da li po Dalmarci, da li... Evo, podao se ta prodavnica centar organske hrane, oni su nabavili neke stvari, evo, došao je rogač, sveš rogač i Dubrovnik. Znači možemo tako da organizamo da iz, ne znam, da iz Crne Gore, da iz Makedonije stiže dobro, da iz Rumunije nešto stigne, da iz, ne znam, znači da je god lešnik imamo i kod nas ovaj, u Srbiji. Ima, da ima, ima nas, nas drugar, ovaj gaj, lešnik organski, ali kada je spomenuo stevo, s njima je bilo skupo da da, znači da daju više nego što je ovaj običan. Pošto cena lešnika je ovako, nije baš nešto mnogo niska. Još kad kažeš neku 50% veću cenu, ima to nešto kao presko. Ali nije, ako, ka, ako se pogleda to samo zdravo, treba odrediti tu odnos cene i kvalitete. Tako ja ovaj... Evo i Marta je stigla. Ja sam dobro li ti posluženje? Marta, dobro, imate neko pitanje? Ja imam pitanje. Sam čisto koje reći da kažete koje fizičke aktivnosti predložite, koje sporta mi najbolje se odgovaraju na godine i... Pa patite, nije, ovo stvarno nije, nije naučna fantastika, nego stvarno neke te godine više nije toliko bitno. Kada jednom postignete to zdravlje i tu fizičku spremnost i energiju pred svega i razvijete sve blokove u glavi, vi onda možete se baviti nekim fizičkim aktivnostima koje niste ni, ni, ni sanjali. Svi ste čuli za, za Maju Vog, njen učitelj koji ima 70 i nešto skoro 80 godina, on trči sa tegovima, skače na trampoline. Kako je nekada trampoline? Ako nam samo najma za deset rade, ti koji imaju preko 20 godina, već se plaća već nešto za svoje. On ima 80 godina od kaša na trambolinu. Mislim, tu da krenemo od toga. Ja nekad stari nisam mogla imam sa... No, prenizao sam bodeočke veštine, ali nisam imao neke zlobove, su mi bili malo kukovi, nisu nešto bili... Kako sam želio sa novom istinu, ja sam mogla imam neke stvari koje nisam mogla pred 20 godina. Krenuo smo se bavim parkourom, zato što nisam imao više strah u glavi, onda sam da skačem preko nekih prepreka, da znam gde će se zaustaviti. Znam šta mogu, ali isto tako nisam ni lud, znam šta ne mogu. I tu je ta neka, ostanete povećni vaše okoline, svog tela i svega, i jednostavno počnete se baviti onim što vama govore. Da li je to yoga, da li je to ovaj, danas pisati više od qigongu, da li ćete raditi neko plivanje, neko nešto ste do sada radili, da li ćete nešto produžiti i aktivno se, ne li ste rekati, no možete i aktivno se baviti bilo kojom fizičkom aktivnosti koja vas u kojom vas je. I naravno to treba da prati i način iskreno da pojačate, iskreno i da kupujete. To odmah pričam, znači ne, ne treba se kupovati ovo komercijalno, zeleno voće, nezrelo, nego da kupite zrelo, da ne koristite malo ove lurme, da budete zrele banane, da kupite zrelike, japanske jabuke, male zelene, nema kisele mandarine, nego slatke mandarine koje su zrele. Znači, to je, mora se voditi računa o zrelosti i o kvalitetu namirnica i o količini i kalorija. Znači, uopšte na cijeloj hrani mora malo više kalorija da se unosi, ljudi greši, oni su navikli da se lako zasite sa malo koji su se hranili, nisu dobro vitamina i minerala unosili na
na kuvanoj hrani. I onda kad se pređe na sirovu hranu, dobijete mnogo više vitamina, minerala, pa čak i energije. I kažu vam i vode. I onda kažu vam, to je to, dovoljno. Kad postignu ovaj nivo što su postignu na kuvanoj hrani. I nešto koji ide preko. Znači, bukvalno da vi stanu na tom nivou i onda održavaju svoje zdravlje na istom nivou, svoju energiju, da istanu u celom životu. Ali da se malo sredstvo preko tog nivoa kalorijski, nutritivno, vitaminima, mineralima i onda vidite neki bum u glavi, u telu i onda dozvijete dalje, a gdje je kraj vidi, ja nemam se mega da vidite nego to vidite. Pitanja? Možda, kako je budžet metočnih zdravnih kalorijski, koliko se što je budžet, pa to je sad zavisno u ovom tipu ima okrat, ali da li to je? A da, mi zavisi šta jedete i gde nabavljate. Oni kupuju u Perstima po 270 dinara. Ja sam u Beogradu. U Beogradu na zelenjaku za 50 dinara može kupiti. I kad se upoznate sa onim prodavačima, i ovdje se tamo malo kasnije, oni daju celom u gajku u zemlji. Ja sam kupovao avokado koje je 600 dinara kilogram, kupovao sam jednom za 10 dinara kilogram. Ali to su bi oni već predbacajni. Tako da su to cene razlike s ogromne. Znači, moram malo da se uđe u taj sveć, da se upoznaju prodavci, da se naručuje zajedno, da se udružujemo i da kupimo jeftinije. Mi se tako udružimo, pa kad nemam, mi kupimo zajedno, ja nemam da kupim celu gajku kao avokada nekad, pa onda nas nekoliko kupi, to bude bar duplo jeftinije, a nekad i sve zavisi. I kad neko, meni neko javi, ej, ima avokada duplo jeftinije, mi kupi. Pa kažem, na zelenjaku on je najjeftinije ovako, da kupiti to svi znaju. Na Kavnić imate neke prodavce, na Kvantaši, na... Na Kavnić sam ja kupio najjeftiniji, znači nikad nije bilo jeftinije nego tamo. Ali to je, znači morate da upoznate prodavce, onda oni meni jave, mi onda imamo za sebe avokado. Neće ljudi da kupuju avokado toliko kao ja, a ja mi kupim celu gajbu avokado. A ne, to je bilo jednom, kažem, kad je bilo 10 dinara. Ono, 10 dinara, ni ne veruj, kad mi ja kažem da je bilo 10 dinara. I mislio je reći 1000 dinara u rodine, 2300 dinara. Na Kaloviću. Da. Znači, to kad pas, kada ono kao sazri, i onda to bude kao druga ili treća klasa, padne i cena. Ali sad je ono prva klasa, ali sad je bilo u onom SOS marketu za 30 dinara u kutine banane. U marketu. A možete imati na zelenjaku? Nis, pa nekad budu, da, neće da se prule. Nego budu samo onako, polje izgledaju malo tamnije i naravno probarite. Ja sam onih 5 kg tamo što je bilo, izabrao kilogram dva koje su bile vrhunski, da li dao 30 dinara. A prodavači sam mi rekao, ne, te imaš gore nego 90. Ja nisam slušao, nego sam uzao sve i papio 30 i kupio bolje nego što je bilo 90. Tako da, znači morate malo da, isto nemam svaki dan tih banana, a ovaj avokado je bio samo jedno, celoj godini. Ali zato, umjesto 800 dinara, ja mu prodajem koja prodaje njima i kupim za 400 dinara. Već je duplo razlika. Znači, tako da, odgovor, zavisi šta jedete, koliko jedete, i mislim, možete da koristite super hranu, kao ja nekad se ono, mislim, častim, pa pojedem neku tu hranu koja je preskupa, a nekad mogu da odim da natrenem sam u sumi šta mi treba i da bude i besplatno. Znači od 0 do 1000 eura mesečno, znači šta je ovo, pre koliko uložim. I probajte, nađite sebi na koji način mi iskrde i šta vam najviše treba. Da li će biti pa moglo bi, da, ima. Toga već ima u Beogradu. Ima nekoliko ljudi koji to znaju super, to vodi ovaj kolosim u prirodnje. Radenko Lazić, bivše vojno lice koje je u društvu Sremuš. Ugledajte Sremuš društvo na ovaj Google i Dačića. Oni imaju svakog vikenda. Onda, kako se zove, Margaretina Majstor, kako se zove. Ono organizuje i ja najviše volim Mirjanu Petrović, ona isto drži predavanje i njene knjige da se kupe. Ja sam imao sreće, to je jedna od ovih stvari koja zvuči kao naučna fantastika, da ovim našim grupama za sirovu hranu se spominju neke najbolje knjige koje više su kao nemoguće više da se pronađu u prodaji, kao ne postoje i jedino možete da ih, ako je neko to, ko ima knjigu pa prebaci da vi se nađete na internetu da tako čitate,
i na našoj grupi to došlo za Filu Hanovi da pisao i ja sam stanao na kavni i se nadam tu knjigu i kupim. I tako i postoje još jedno, pa imam dve vrhunske knjige koje zvanično ne postoje u prodaji, ja sam ih našao polovne na Kalniću i to mi je vrhunsko za samo neko bilje, nije mi neku tanku za vočkice naše celo Jugoslavije. Tako da, ipak praktično, ne, mora. Možete da razlike su spisne ili na primjer ide po opisu, a ne položaj u obliku lista i možda se pogrešno. Kod voća se ne koliko, ali kod samo nekog vida i te kako može se da se uberi nešto i osobno. Tako da je dobro samo veze sa nekim ko zna, eto, ne znam, ako, ne znam kako da upisali ste se ovdje na ovaj mailing liste, eto, to je jedan način da se organizujemo, ako da nas ima dovoljno, potrećemo nekog od tih predavača, oni će bilo rado da ovaj podove njegove znanje. Što neko pitanje? Ja imam jedno pitanje i što se tiče znanja i neznanja. Ja sam u Boljšu pacijent i počela sam učiti za naš baš član od Majerovu. Istog momenta mi se otvorilo sve pred očima i počela sam da odmutim da je što uvijanje. Prethodno sam bila vegetarijana, ne sam nikad nisam volala ni jela. Ja sam tri godine već kako sam vegan. Znači sve trenutno jedem. Ali imam problem u odabiru hrane. Šta sa tim ide? Ja recimo mogu da pojedem, imala sam i šećer, pa sam ga skinula, sam na normalnu pauzu, recimo, na dva. Ja vrlo lako mogu da probudam moje voće i utarnje, ja pravim ono što pravi Maja, i tu da utarim blitvu i povrće, to meni uopšte ne smije se da jede. Ja to pojedim i zarečujem, meni to uopšte ne smije, nemam problema. Ali imam problema malo mašte, zrli, šta sve ja mogu da uzmem, kako, koje kombinacije da kažem. Eto, tu je... Dobro, tog imate internetu, imate i knjižica na tu temu, već su naši prijatelji koji su ovo već znamenci zvanični skup, bilo je ih i više. Uglavnom prvi i drugi skup su organizovali ljudi koji su došli iz Amerike. Mi smo svi ovako, niko se nije sveća da mi ovako skupimo i možete dođe neko iz Amerike, da to naši ljudi, da daje tu inicijaciju, da mi krenemo da onako tu energiju početnu, pošto smo još dugo na Filovi strani i oni su tako izdali knjižice za ti neki najgledni predmeti. Pa to morate odnično, kad budu bili na već to možete da naručite. Druga stvar, evo sad je bio vlada, pričuva mi je, ali imate neke veri, ja u istom trenutku, danas u istom trenutku ste se vi pojavili na grupi i još jedna, ja smislio smo i zajedno. Znači, u istom trenutku dve catering službe i pre nekoliko dana, sve možda dve nedelje još, znači već tri imate u Beogradu gdje možete naručiti sa sirovu kranu. Znači, tako da kažem, neke stvari se dešavaju, a na internetu imate tih besplata koliko hoćete. Na našoj grupi ovdje ljubite i sirove hrane, žive hrane u Srbiji, možete naručiti svaki dan po 15 minuta. Dobro, a ja sam samo htjela da kažem da već dve godine sam ja. Jeste na našoj grupi? Ali kako si zna vaše? Ja ljubitelji žive hrane u Srbiji, Raw Vegan. Ja imam toliko imenca da nisam tiče godine, imam toliko energije. Ja kad krenjem ovaj su sedam da rošem, ja to uvek da ostanem ja. Jako dobro spavam. Čak sam počela zvalicu na dve, a sve ću se bavu da nešto radim, ja sam počela da radim. I vrlo uspešno to sve lepo radi. Mnogo mi znači ovaj način. Htjela bih da svima preporučim, da savjetujem. Ja kad spremam meni da hrani, meni onda ide na usta. Ja kad stavim neki put, eto reda, i da probam, par će mjesta, ja osjećam, meni se to gavi, ja sam moram da pljunim. Znači, meni je glave, moj organizm, ja pratim cenja mog organizma. Ono što mi, on kaže što mi da jedem, ja to jedem i to meni jako prijatno. Jako mi daje da su nova energije, vrlo sam pokretna, ja se lako prejmo u tramvaja, da mi lako u tramvaja, ja imam brzi kol. I izgleda se mnogo moće
Samo da kažem, ja sam bila osoba na kliničkoj terapiji. Ja sam bila predozirana, 6 dana i 6 noći umirala. I jer akceptirali su nema kakvi pasa dobe, svaka dobe je to dezignara, ne damo nešto, a mi je ovdje nismo ništa. I posle toga, kada sam pročitala planje gospođe Maje i kada sam pročitala šta sve radi i kako se hrani, ja sam sa istog momenta prešla na to, bez trunke, bez dileme, bez razmišljanja, počela sam sama da istražujem i sama i dalje ja istražujem i samo sam ja tu nekim tražim kako šta da... Ok, došla ministrica kod mene koja mi je dala ideju da ja recimo blitru, blitru ili pa naći sada im uloče. Ja sam to odmah radila i ne mi to da pokrila. I sad ja šta radim, ja eksperimentišem. Ja radim povrće, sve je. U tikve i glutina je uvijek je bude rastak su zove ovate, tikva, uvačka. Tule, ne, što? Da. Sam našla da kada će ovaj dvijet su taj novo. Ima ih nekoliko, da. Ima malo otvoreno. Sve jedem, sve mi si ja. I ja mogu da pomišam koči i povrće, apsolutno nikakve problema nema. Gospođe, isto sam ga ja pitao, znači, nastavite samo tako dalje, to je to bela šta si nek sam bilo ti šta ne. Pa gdje ti znači? Pa da ste sam rekli da možete lepo na tome, ne da nam to prija. Pa meni to prija, ja bi volala da imam... Morate da slušite vas, da ne slušite Maju Vol šta ona radila. Ne, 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 tako će se, ja vam kažem moju priču, možda vam reći. Ja sam recimo, ja kad meni dođu gosti, ja imam puno mojih prijateljica koje me polako prihvaćaju i polako hoće da te. Ja ih pozovem, napravim ručak, doručak, napravim ručak, napravim sok, ja li kukujem sok, ne pijem ja jednu ništa. Ja izmišljam bananu, dinju, stavim jednu grušku, stavim vodu, i oni to što sašu, stavim malo pimeta, sašu popiju sok. Tako da imam i pudinge pravim i da razne stvari pravim, ali vidi da to širima o to, da nije moći pravim. Aha, vlastite više, da su nabavili u svoj loči i povrće, imate, na primjer, telesku na kavicu 535, gde je naš, kako da ga nazvam, izvao dobro, s mladinsko voće, pa izvao mnogo mlađe, povrće, on ima neke te, što zvanično ne postoje, povrće u našoj zemlji, ima taj koruđali helj, ima te neke tikve koje kad unutra već imate formirane špagete, pa ima neke radiće razne, ima tako neke stvari koje možda promijeniti malo drukove, ali sve to organ, tako da oni sednuli i subotu na Kalaniću. Eto, da, već se možda njega potrošiti. 5.30. Da, tako da, eto, da, može se biti čak i sutra, ali obično subotom, pa ako baš ne prodam da ima ljudi bude. Uglavnom, ovo je tako da, ali tako neke drugačije stvari. U ovoj prodanici u Maksima Gorsku 27. Ja sam da ti vidim, ja sam bila za 400 dinara, ja sam sebi kupila hranu za 4 dana. Bukvalno 100 dinara. Evo, zbog ne, gospodje, otišli da... Dobro je da nas hvala i ja... Bolje vas u tome. Ja, mesečno, da ne, moja ne poveći sa što vam se inoviše, oni neću, ja to na to ne veći. Pazim, mi ja ne idem iz usta, mi spremim doručak, polako, uvijek će se naći nekoliko. Neću, moj muži zakat, kao mi to očak. Pa ne, tako su ti naći očevi, da. Da, dobro, ali ne, ja... Ali polako, vremenom to dođe. Oni 77. Niste koliko godina? 76. Ne, koliko godina tako strani? Tako se hrani? Da, ne. Meni je trebalo skoro 20 godina, ali evo polako prihodi. Posle 20 godina malo se stuje i... Ne, pa ako se nastavite tako da se hranite ili se samo promijenite, svi naći na ovo malo ne možete. Da, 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 uglavnom, to je pozitivan primjer, pa mi gleda se, ja da sam osnijem, ali meni gleda se mnogo, meni gleda se sjajno. Ali, samo da vam kažem, to mi mnogi kažu, ali to ja sam bila siva, mrtva žena. Ali da sam ja mislim da je to sve što mi se dešava sada zbog ishrane.
Pa, isključila sam. Ja se time zanim, ali što mislim da je... Ja ću da vam kažem, pa meni ću da vam moja kosa koja sam bila djela, moja kosa je sada mnogo bolja, mekša, balušacija. Tako što. Tako da... Ja, moja jedna pacijentinja koja ima isti problem kao vi, bukvalno bila opisana od zvanične medicine, i ona je bila baš onako psihološki jako teško se osjećala. I da ti ja svima pričam kako ona sad baš suprotno postala i naopšte tako zbacila ove, kosa je nova izrasla, znači stvarno od nekog najgoreg slučaja, a u medicini je postala super. Tako da stvarno to su stvarno fenomenalne rezultate. Ja se od vas čujem i čekao sam dalje. Da. Mene se nije odbacila medicina, ja sam Ali ja opet nesete. Mi imamo... Evo, oni gledaju. Mi imamo grupu kvotice na Facebooku, pa ako ne znam da smo sad stavili u našoj različnih slike, kombinaciju svojih vrata, da je to je da. Ako imate kvotice, morate i tam da. Kvotice, kvotice. Što više to može vrijeme. Pa ne bi pitali, rekli ste, da se mogu ti biti sastoj ako kvotice ili biste nešto novo uvlačili, da vam je dostavilo. Imam utak da mi je vrlo jedno, da mi je dosta, dosta jednoštva, da mi je pa ne budeva aktuelna, ili geste, ni počinu. To je to, da. Kako je kod ime? To ono što sam rekao, nije samo do recepta, tako, mislim, dobro. Nego i do pomoći. Kreativnost, nego do pomoći. Pa da sam rekao, možda ubacimo to stvarno, ali kolo divlje s jedne strane i ja bih pomoći da uvedemo još nešto za... Pa možda... Da sam rekao, znači da će neke druge vrste bundeva, druge vrste zemlje, druge strane. Jedan je jako spjelo. Ja sam je jednom kupila da bi mi je bio muka i nisam nije više treba. Ali to je nešto predivno. Ama jeste predivno kako se je informacija da treba čekati da se čeka da se yes. Tako je za svako voće. Mango je odrasno meni. Ja ga nikad ne bi jao nakon za mnom, a kad je... A koliko bude jedno kada ga je... Kad ja pa dobro je tome što nema da uopšte mango može ikad... E, mango, nego japanska. Japonska jabuka može, imate čak i u Srbiji rasti japonska jabuka, imate na našem autoputu kroz Beograd male japonske jabuke rasti, pa dobro, to je zagađeno, nego kažem, uspeva čak i u Srbiji, kad je potpuno zrela, ona se prodaje u posebnoj onoj ambalaži, pošto ona ne može da izdrži, zrela bi pukla, to je kao kesa puno soka. Jeste li kupite malo, zaranije od toga, sad čekate pak dana, a to vam je, ako ste čuli za zrevanje voća, voće se uz pomoć ispuštaju se neki gasovi, to može prirodno stvoriti, stavi se jabuk pored zelene banane ili pored zelene japanske jabuke, stavi se obične naše jabuke, ali ispuštaju se neke gasove i onda voće brže sazreo. To se radi tako. A možete naći na zelenjaku kod naših braća Roma, ovaj, jer ti nije se potpuno zrela i kao se mi kupujemo. Pa dobro, idem malo kao imate, ne, imate nekoliko, imate jednog, ne znam koja rekao malo prije, nema na kalendaru, ima jedan sigurno, a sad ih ima i trojica, već i još se pojavi jedan novi koji prodaje na kalendaru, jer zimije, na zemenjaku ima svaka druga tezga. Ovaj, ima Di, na kjesi prezenti. Di, sve, sve. Da, pa te vam auto da ne zabi. Znam da je to. Neko da ne pristim ti za neko. Dok imaš svoje, da. Znači, neko da se zove sveta, neko do dista, neko do zavenjaka, neko do kalanjeća. Di, su, tu su. Tako da imamo sve što ljudi na kjesi. Još neko pitanje? Voda. Nešto voda. Ja, ovo je koje, 17. skup, ja moje predavanje, najveći deo mog predavanja posvetim vodi. I sada sam dao predavanje bude malo drugačije. Imate na internetu, ukucate moje ime i prezime i skup pro vegan ili kako smo već postaje. Ima na Petrenom kanalu, ima na mom kanalu, ima na nekoliko kanala, na YouTube-u naš, sigurno. Ako ukucate Milan Nikolić, ishrana, i zašćam i skup ruga, imam skup i zašćam. Ali voda je najbitnija. Voda je osnov života
Ako niste znali, mi se sastojimo ne od 70% vode, što je slobodna voda, nego mi imamo u vezanom obliku i ostatak vode. Znači, mi smo potpuno se sastojimo od vode i od minerala, mi smo potpuno energetsko biće i to možete, zato se sve ove stvari koje one pričaju i koje sam ja pokušao da objasnim, glupo da mi ja to pričam, evo da sam ga živim. Ne, hvala, uopravljam, nego koju vodu koristite? Koju vodu, pa direktno, najsigurnije u ovom trenutku je da koristite vodu iz voća i povrća, tako da možete da sedite sokove i da jedete puno voća i povrća, a ja uvijek se poručujem neku izvorsku vodu. Lično ja nabavljam na nekoliko izvora u Beogradu, meni najviše prija, to je znači lično moja kao preporuku da shvatite, nego moja lično kako meni, još neki ljudima prija i u Braća Jerković. Nekim drugima je više prija ono Miljokov, neko uzima u Hajdučkoj česti. Znači, to morate da nađete neku vodu koja odgovara vama, isto kao i za hranu. Ne mogu ja sad gospođu da kažem recept kako ja pravim, neko voli slatko, ja napravim samo banane, neko voli kiselo pobaci naravno. Tako da, zato ja nikad ne dam recept. Nisu uvijek isti. Ne znam koliko će biti slatka ta banana. Znači, nije ista banana iz Ekvadora i iz Kostarike. Da ćete kupiti ovo ili ono, da će biti slatka. Da li je zrelo, da li nije? Jesu zapravo na mnogo i malo. Na našim grupama je bilo, sad baš je Peta postavio, one dole. Piše se dole. Znači dole, zapamti se dole, da ono bude dole. Znači, one su sad neosno najizotovanije. A, pitate za banane? Za banane, šta dole? Marka dole. Dole. A, Marka dole. Dole, znači dole. A, koriste slobana je super i koja se još kute? Slobana ima se najviše, znači. Na, Čikita. Čikita, slobana, Ekvador, Rizika dole. Bonita. Dole. Bonita. Odakle se dole? Čikita, Bonita i slobana. Bonita ćemo mi da uvežemo, da. A dole? Da i oni zarade neki dinar, uglavnom imaju po 500, 600, 10, unučade i tako dalje, a nabavljaju te ne otrove. Po super marketima uglavnom su dole. Ja nisam vidio, neko vidio na pijaci dole. Ja. Sad sam ja vidio. Uglavnom po marketima su dole. Ja sam nisam vidio. Ja sam pre dva sata. Uvijek vas ih nema, to je još jedna prava. Pre dva sata sam ih vidio na zelo. Na zelo? Da. Ja sam ima ih na zelo. Nemoj sve, ali mora da... U jednom grozdu mora da bude bar jedan. Mora da bude... Pitajte. Ima kutija, na kutiji. Tražiš. Kutija, kutija je... Ne prepakuju, ono čim vi izadite bananu, ona... Vi ste potrošao čim imate pravo da tražite. Ma ima pravo. Na kutiji piše ovo. Pogledajte kutiju. Ima sad i na kutiji objasnjeno i neki kodovi da znate da vam odakle potiče da je tretio. Od neke druge pa to ovo nisam pamba. Evo reklamo za nove. Si zove rekao? Evo čak piše s tim snovima i njihov sajt iz Ekvadora. Inače, Ekvador je super zemlja koja se oslobodila od globalnog imperializma i od ekonomskih. Oslobodila je zdravstvo, oslobodila je školstvo, oslobodila je ekonomiju. Tako da nije loše kupovati Ekvador. Da pomogne se maloj državi koja se oslobodila. A ko će nama da pomogne? Mi. Ako čekamo druge, braći u Rusiji, ostali se načekamo. Samo mi možemo sami da se sebi pomogne. Eko, da su sami sebi pomogli. Tako kaže, eko, da su. Oni su sami sebi pomogli, rekli su ne. A nisi mi li svima ne pa? Pa možemo da budemo. Nismo sve redni. Možemo da budemo. Krenemo od nas sami. Pa kako? Kad niko neće. Kupite banane koje nisu dole. Pet drugarica, drugarica, da će doći danas i jedna kao.
Vi radite za vas, da. Ali kako je mene bilo pre takve godine kad je koji ste ovo Ja sve ja to poštujem i sve shvatam. Znate, jako ste meni puno srce kad nije bilo to. Ali, shvatite da smo mnogo teški. Da smo. Znate li da smo mnogo teški? Nešto se mi teško prihvatiti. Ali je sad pravo vreme i sad ono što je trebalo u takvim zvanjama da se progodi, sad se za takvim znamo da dešava im promjena. Dovoljno je jedna izvidora velica da i tak knjigu i bum trat milijon ljudi saznaju i u jednom trenutku pogleda je njen video intervju i nekoliko hiljada i tog trenutka te reče i sređe za ovaj način. Tako da je sve moguće i ja sam preveo neke lepe filmove, dolazili su momci koji su jeli su hamburgeri, odredali taj tim, oni su ga ispustili i više nikada žopi nisu pojavili. Znači, možete vidjeti da uredite, prevedite neki film, postavite ga na internetu, iznesite vaše, izrazite ovdje, ispišete vaše iskustvo. Ne, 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 vi sad izrazite ovdje, ovdje ste mene s nama pričali, slobodno izrazite ovdje, ispišajte, Petra će da snimi, mi ćemo da postavimo na internetu. I predstavite se sa godinama i kad ljudi vide, mi samo postavimo neke iz celog sveta, koji imaju 45 godina i ne znam šta primjeri, a imamo i naše primjere dobro, zašto ne bi našu decu postavljali, da naše devojke se lepe, naše gospođe koje izlazi, koje su se pozdravila, znači da ne bude samo Maja Volk, nego da, da ima puno tih primjera. Pa, dobro, Maja Volk je postavljala mobil, ali u detalju. Jeste, ona javna ličnost i ona je više učinila za proboju tiroliska nego mnogi, tako je, sve ovo, ali hoću da kažem da je svako bitan i vi isto tako, ne samo Maja Luk, nego svako može da doprinese svojom priču. To sam htjela kažem. Ja imam to priču, no. Hajde, da snimimo to. Da, no, ne mogu priču, ne mogu da ga isto se sretne. Ja zato pozivam, vidite da ćete ovdje da to snimimo. Danas ti trebalo njih pet, ali ću to... Da, to su pet, sami ste ih nazvali teški slučaj. Hajde, vidite, ispisate, ovdje su prvi 5000 ljudi i 5 miliona ljudi u roku od godinu dana, 35 miliona ljudi. Vi znate šta na YouTube-u kad nešto postavite, da za godinu dana to vidi, može vidi milion ljudi. S tim koji sam ja postavio na, na moje stranici, je javno brzo delo na 30.000 ljudi. To smo ga uzeli i Hrvati, i Bosanci su da i postavili se na YouTube, to sad više ne znam koliko miliona ljudi to vidimo. Prevedeno na srpski, ali stručno, pošto nisam nije znao te neke druge stilističke termina da prevede. Znači tako nešto kad uradite i vi kad vidite da je jedan ceo Balkan gleda nešto što ste vi postavili i kad vidite da samo to deluje, kad vidite neke činjenice. Ja sam rado mi izmišljala, pa ću da vam kažem, ja to ne znam. Istina razumijem, ja kažem vi ovdje dođete ispred i ispričajte, a mi ćemo da postavimo. Da, da ne budu. Pa ako je ispođa posto? A samo još jedno pitanje, to da ne budem da ostavim. Ajde. Da li ste pročitali i da li znate gdje može da se nađe knjižica mala ABCD? Tu piše o misu. ABCD zdravlja i knjižica. ABCD knjižica. ABCD zdravlja. To je zdravlja i knjižica. ABCD zdravlja i knjižica. To je napisala naša eminentna nutricionistkinja Milica Stojanović. Ima da se nađe po prodavnici. Ja bih to da kupim i da poklanjam mojim ljudaricama. Ona je bila vegan i čak i svoje kućne ljubimce stavila veganski, što je zvanično nemoguće, ona je to radila za 20 godina. A to bi trebali da svi to čitaju. Jer ona je bila daleko iz svog vremena, gdje ne znam niko i ne znam danas, ona je, ali eto, ona je prva to radila. Ja bih prvo rekla, pristupnima jedne sitnice. Bila je visoko obrazovani nutricionista koji je u inostranstvu završio četvrogodišnjim, petogodišnjim, ono je tako upredio. Ljudi koji vole meso, koji jedu meso, da li je riba, da li je ovo, da li je bilo šta god da se ubije, to je isto moment da se aktivira hormon straha, koji, jer ona ne ubije odmah, umire satima, taj hormon straha se razliva po celom telu životinje, koji mi kada jedemo unesemo u naš organizam i on apsolutno termički ni na jedan način ne može da se uništi, znači možemo da pojemo, možemo da zavrznemo, hormon straha ostaje u mesu i mi ga unosimo. Ja se vrlo često razmišljam, da li sada to meso koje se upotrebljava, da li je možda
ne doprineo, bar malo, ovim našim situacijama koje se gledaju, viđaju svakodnevno na našim... Nećete da vam možete najstariji naši mislioci, što domaći, što strani, svi filozofi su to rekli, znači unazad nekoliko hiljada godina naši od... To je i Tesla rekao i Einstein, od ovih poznatih novih, kao starih svi ovih filozofi. Michelangelo i... Leonardo da Vinci je bio vegetarijan. Da, svi su oni bili genijalci, svi su pričali, to je napisali su knjige o tom novim, ne znam, baš to se opšte populacije ne priča. Zašto ne kažu da su najveći naučnici svih vremena, Newton, Einstein i Tesla i slični njima bili vegetarijanci? Zašto ne kažu da su najveći mislioci svih vremena, najveći umetnici svih vremena? A zato što Marija ne može zaradi pare? Eto to. Zato se istrožimo da ovako, eto malo da saznamo, da pričamo o tome, da razmijemo iskustva znanja, da što postavimo, može ovako da znaš nekoliko ovde, 20-60, a može da se čuje preko interneta. Na moje Facebook stranici ja sam postavio sve te najpoznatije ličnosti, što iz prošlosti, što iz sadašnosti, što glumce, javne ličnosti, što naučnike i sportiste koji su bili vrhunski sportisti, velikani, ja sam to nazvao velikani u svom polju, da oni su bili genijalci, a hranili su se tako i pričali su javno, pisali su knjige u njihovim autobiografijama, znači nije neko, što kaže da neko njih sad, to su na ovim nekim stranim sajtovima, jako su rigorozni, ako oni slučajno nešto za vas naučuju da ste malo nekad probali neko mjesto, oni vas neće postaviti na njihom sajtu. Samo za one 100% sigurne i tamo tačno naznačeno, ono je 100% nekada ovako, znači imaš tako sajtove da ne možete vidjeti koje je sve u istoriji cijeli bio i kako se hranio. Tako da, znači toga ima i to možda se saznao, znači, eto, internet je čudo.